svi koji su posetili cirkus bar jednom u životu shvatili su da je on više od igre. Cirkus je ozbiljna umetnost i način života. Da biste postali cirkuski igrači, jedna od najpoznatijih svetskih trupa, potrebno je da od malena počnete da vežbate. Sledećeg vikenda u Beogradu gostovaće cirkus Eloise, svetski lideri u primenjenoj cirkusnoj umetnosti. Ovi umetnici izvodili su akrobacije 200 metara iznad zemlje, nastupali su na ulicama najvećih svetskih metropola, a sledećeg vikenda naša publika moći će da gleda najbolju cirkusku umetnost. Da biste postali cirkuski igrači jedne od najpoznatijih svetskih trupa, potrebno je da od malena počnete da vežbate za svoju disciplinu. Počela sam da vežbam kada sam imala 9 godina, a sada kada imam 25, mnogo mi je lakše nego na početku, jer sam se navikla na svoju disciplinu. Uprkos višegodišnjem iskustvu, svaki put pred nastup moram dobro da se istegnem i zagrejem, jer je ovo fizički veoma naporno. Kod akrobatskih vežbi najbitniji su saradnja sa partnerom i međusobno poverenje, kako ne bi došlo do ozbiljnih povreda. Svi parovi dugo nastupaju zajedno, pa su naučili da komuniciraju pogledom i mimikom, ali i da osete partnerovu nesigurnost ili strah. Ukoliko vidim da je partner uplašen ili da sam ja uplašena, mi možemo da osetimo jedno drugo putem kontakta očima. Ukoliko me pogleda značajno, znam da je moguće da se desi nešto opasno. Naučili smo da osjećamo jedno drugom telom, ali pogledam je veoma bitan. Ovaj posao deluje veoma zanimljivo. Njegov sastavni deo su putovanja širom sveta. Međutim, cirkuske ture mogu da budu veoma naporne. Mi imamo maksimum od 8 predstava u toku nedelje. To se do sada desilo samo jedanput u Japanu. Ali uglavnom igramo oko 5-6 predstava u toku jedne nedelje. Predstava koju će beogradska publika imati priliku da vidi 26. i 27. aprila u Sava centru zove se ID i prikazuje nadmetanje dve bande. Na sceni će biti 15 umetnika koji će predstaviti 10 cirkuskih disciplina. Cena ulaznica se kreće od 2 do 4.000 dinara i mogu se nabaviti na blagajnama Sava centra, Kombank arene, Bilet centra Beograda, Doma omladine i Ušće shopping centra.